Gospodine predsedniče Vlade, ministri u Vladi, vi ste, predsedniče Vlade, uspeli u onome što ste hteli. Danima ste najavljivali vašu bitku sam protiv svih. Danima ste najavljivali da ćete ovde da pokažete, citiram, i da date priliku poslanicima opozicije da vas izrešetaju sa ironijom, naravno ste to govorili. Bio vam je potreban jedan tvit da stavite parlament u vaš džep, da pokažete na najbrutalniji način, bez obzira što mi apsolutno osuđujemo sve uvrede na račun bilo koga, a naročito na račun žena, neka dolaze sa bilo koje strane, sve su bez razlike za osudu. Ali ste vi taj tvit iskoristili da prvi put u našoj istoriji, kako vi volite to da kažete, poslanike vladajuće koalicije, preko 200 njih, pošaljete na pauzu. I tek malo pre, što sam veoma srećan, ste potvrdili da će se oni vratiti na glasanje. Jer je javnost već počela da spekuliše da se ljudi neće vratiti da glasaju. I javnost koja je osetljiva zato što više ne zna šta je realnost, šta je fikcija i farsa koju sprovodite svakodnevno u Republici Srbiji, ne zna više da li stvarno hoćete da izbegnete glasanje o smeni ministra Gašića ili ne. I hvala vam što ste to razjasnili. Ali ono što niste razjasnili jeste zašto smo se mi uopšte ovde skupili. Nismo se mi ovde skupili da smenimo vojsku Srbije, niti Miloradovića ili kako se zove uvaženi gospodin. Mi smo se ovde skupili na vaš poziv zato što ste vi predložili razrešenje ministra odbrane. A zašto smo razrešili ministra odbrane? To je zašto ćemo ga razrešiti ako se naprednjaci udostoje da se vrate u Skupštinu. Ti isti, koji su mesecima, godinama ovde najveće, najgroznije stvari govorili o političkim protivnicima. Vi ste uveli u diskurs javni u Srbiju oznake kao što su izdajnik, lopov, narkoman, psihopata i sve ostalo. Pogledajte saopštenja vaše stranke. Ne morate ići dalje od toga. Da ne pričamo o tome šta vaši poslanici koji vam ovde aplaudiraju govore o političkim protivnicima. Nemojte da mislite da aboliram bilo koga ko je uvredio žene ili bilo koga drugog na bilo koji nepravedan način. To iz mojih usta nikad niste čuli. I setite se pete kolone. Dobro ste reagovali, predsedniče Vlade. Javno sam vas pohvalio. Pre toga sam tražio da se vi lično o tom izjasnite i da ukorite poslanika Babića. Vi ste to učinili. Ali niste ga ukorili kad je rekao da smo genocidni, niste ga ukorili kad je rekao da smo psihijatrijski slučajevi, niste ga ukorili u mnogim drugim situacijama. Pa složit ćete se, malo je nelogično da vas čudi to što opozicija želi od vas da vidi nešto drugo, a ne da isterate svoje poslanike na komandu iz Skupštine, koje su građani birali da zastupaju njihov interes. Tragikomično je bilo gledati velike saveznike vaše, trkače na vašu listu, poput SPO-a, SDPS-a i ne znam nija koga više, koji ovde izlaze i kažu kako je njima nepodnošljivo to da slušaju. A podnošljivo je da brane ministra Gašića. Slušali smo ovde hvalospeve o ministru, o njegovom radu, a ministar Gašić je pre ovog incidenta zaslužio da ode sa te funkcije i naravno da ćemo glasati za smenu ministra Gašića. I mnogi poslanici pre mene su govorili o razlozima za njegov odlazak. Reći ću vam samo jednu stvar. Ministar odbrane koji napravi onakav problem sa ombudsmanom, onakav problem sa institucijama naše države, onakav problem koji dan danas ima u odnosima sa generalštabom. Onakav problem, mada on to možda nije direktno kriv, to ste vi krivi, da se smanje plate, da se smanje dnevnice zaposlenim u Vojsci Srbije. I vi to odlično znate. Da ti ljudi sada gledaju vas i očekuju da žive dostojno uniforme koju nose. A to ste im oduzeli. Vi, ne Gašić. Gašić je izvršilac onoga što vi tražite. I sada smo mi dovedeni u jednu farsičnu situaciju, da pričamo tek o poslednjem biseru u ogrlici svih mogućih posrtaja, grešaka i promašaja ministra Gašića, a ne o silnim drugim stvarima nabrojanim do sada, pre toga. Jeste, ne može niko od ministara da govori sem vas, to je tačno, ali je ministar trebao mnogo sadržajnije i češće da odgovara na pitanje o ovoj skupštini, on to nije činio. Pa sada vi ovde govorite to. Znate i vi dobro, gospodine Vučiću, šta ste hteli da postignete. Vi ste atlas koji nosi zemaljsku kuglu na svojim plećima. Vi ne spavate, vi radite vredno, dok i poslednji građanin Srbije ne živi u bedi ili je napusti. Vreme. Vi ste atlas koji uništava ovu zemlju.
Vi ste ono što je Ayn Rand napisala i čemu se vi divite. Zahvaljujem, gospodine Stefanoviću.